Heroj sutrašnjice, band Phoenix. Dobrodošli na našu prvu žurku koja ima za cilj da podstakne humanost i nauči nas da dijelimo ljubav. Večeras su sa nama Andrea Bereng, vokal i gitara. Filip Cvetković, bubnjevi. Dragan Veličkov, vokal i bas gitara. Vasilije Čolak, vokal i solo gitara. Moje ime je Mihajla Lazić i ja ću vas večeras voditi kroz koncert. Večerašnji nastup benda Phoenix posvećen je malom heroju iz našeg grada koji se hrabro bori sa svim izazovima koje je život postavio pred njega. Neka ove melodije budu podrška svima koji se bore, posebno našem hrabrom dečaku junaku. Ovo je koncert za nadu i hrabrost, za čuda koje se dešavaju, kada zajedno delujemo kao jedno. Danas ljubav je naš lek, naša snaga. Sve večeras posvećeno je hrabrom dečaku i svima koji ga vole. Pre nego što uplovimo u ritam, pozvala bih gradonačelnika Nikolu Lukača da se prisutnima obrati sa par reči. Ja pevati neću sigurno, to ćete vi. I pre svega, stvarno hvala vama, draga deco, koja pokazujete svu humanost, ljubav, saosećanje za jednog vašeg prijatelja, drugara, našeg malog sugrađanina. I siguran sam da će ova energija i zvuci ovih instrumenata i glasovi vaši, ali i podrška ove pune sale, dati i njemu i njegove porodici energije da se izbori sa najvažnijom bitkom i da odavde odemo nasmejani, da ljubav, smeh, ovde vas, Kikinđana, njemu da dodatni motiv i njemu podari osmeh na licu i da pokažemo koliko Kikinda jeste humana, koliko treba da poštujemo jedni druge, da se borimo jedni za druge, da podržavamo jedni druge, da pomažemo jedni druge. Jer samo tako, kao što je i devojka na početku i rekla, samo zajednički možemo sve. Uživajte u muzici, bendu Phoenix stvarno zahvaljujem i pokazuje da volite i ovu muziku, ali i da ste humani i da volite vašeg drugara i da hoćete da mu pomognete. Ova puna sala to pokazuje i da zajednički uživamo u vašoj predstavi i u muzici. Uživajte i neka sa ovog mesta osmeh i ljubav se prenese na našeg malog sugrađanina. Hvala i uživajte.